Ovo je moje novo eksperimentalno seme štrum flubenice farmeru. Uskoro ćemo moći celo selo njima da nahranimo. Ako si u pravu, to će nadomestiti ono sasušeno polje štrumberika. Mrzim štrum flubenice. Možeš grisku da daš svoj deo. Mrzim da delim. Jeste li videli šta treba da uradite? Ne, jesmo veliki štrumfe. Luftika je već zaspao. Tako zvuči. Veliki štrumfe, vreme nam prolazi. Moram da se vratim u selo, ali mrgud i trapa su odlični pomagači. A šta ću s Luftikom? Samo ga prodrmaj ako postane preglasan. Mrzim hrkanje. La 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 la. La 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 la. Štrumpujte pogled na ovo. Eno još jedne i još jedne. Štrumpuju svudu naokolo. Za ime štrumfa, idu ka žbunju štrumberika. Stani, lozice, naređujem ti. Čudno, lozica hrče. Upamoć! Upamoć! Evo, pobogu, ova loza hrče glasnije tebe. La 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 la. Mrzim! O, tako mi štrumfa. To je loza od štrumflubenica. Mora da sam štrumfnuo preko seme. Štrumfovi, pazite, loza od štrumflubenica. Prestani, lozo. Prestani, Luftika. Mrzim lozu koja hrče. O, kako prelepo cveće. Ovome se ne može štrumfnuti na put. Ja ću to štrumfnuti. Odvedi Luftiku u selo. Halo? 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 Farmere, gde si? Ovde na moje farmi. Ko je to? I gde si? Ovde je kuckalo. Ja sam u selu. Ovo je čudesno. Ovo je zaista čudesno. Kuckalo, jesi li negde ispod ovog korova? Dođi, Gruberu. Potreban si mi. Loza je pojela kuckala. Drž se, kuckalo, ja ću te štrumfnuti odatle! Dođi kod velikog štrumfa! Mora da sam poštrumfovao! Kuckalo, Gruberu, gde ste? Ovde smo veliki štrumfe! A gde je to ovde? Iza tebe! A, tu ste! Moramo brzo nešto da uradimo povodom ove loze! Važi, veliki štrumfe, mogu da donesem štrumf testere da isečem! Lubenice nam trebaju, ali izgleda da se moj eksperiment oteo kontroli. Ti si genije, veliki štrumfe. Kako si uspeo? Pa, pričao sam sa farmerom i... On je čak tamo na farmi. Čudesno. Ovo će biti moj najštrumfniji pronalazak. Nazvaću ga... Teleštrumf! Teleštrumf! Vidi, štrumfiću, uskoro ćeš moći da pričaš sa štrumfovima širom svijeta. Ne budi smešan, sanjalice. Svi štrumfovi žive ovde. Vidi, vidi, kuckalov teleštrumf lepo štrumfuje. Ako mene pitaš, veliki štrumfe, ovo je apso štrumfno ružno. Svi ti stubovi i loza zaklanjaju nebo. A sada dve kapi krvi rubina, veoma pažljivo. Ova stvar je vrlo skupa, Azrele. Ali mama kaže da je štrumfovi ne mogu odoleti. Štrumfeta, ovde, farmer. Čuo sam šta si. Gruberu, štrumfeta je ovde. To si samo ti. Na trenutak sam pomislio da sam čuo one jadne... Velike štrumfe, na mene je red. Štrumfove! Tišina, budalo. Uplašit ćeš ih. Bio sam u pravu. Ne mogu da odolem mirisu. Na štrumfno, na mene je red. Ej, Gruberu, štrumfni sada vamo. Samo pravo, moj zamku. Nećete stići do mog krova. Prodrmajte malo, Luftiku. Ja ću, veliki štrumfe. Pa šta to imamo ovde? Nekakav štrumfovski tunel. Kako pametno od ovih glupavih glupana! Glupan? Koga ti nazivaš glupanom, Kefalo? Nisam ja to rekao. Sad ste moji. Pitam se koliko ih je.
Murko, je ovo jedna od tvojih glupih šala? Znači to li je to? Cev za pričanje. Ova loza je šuplja i ti glasovi dopiru iz... Pogodi, Azrele! Mjau! Iz cela štrumpfova, idiote! Ovaj teleštrumf postaje nepodnošljiv. A pored toga, ova buka me izluđuje. Velike štrumfe, dozvoli da ti ukažem na činjenicu da štrumfovi zapostavljaju svoje obaveze zbog časkanja preko teleštrumfa. Molim te, uradi nešto. Mene brine to što je vreme da štrumfić dremne, a ne može zbog ove buke. Firko, zatrubi za prestanak priče i to odmah. Slušajte me, štrumfovi. Od ovolike priče štrumfić ne može da spava, a mene boli glava. Evo kako će od sada raditi teleštrumf. Od sada pa nadalje. Samo ti pričaj, veliki štrumfe. Primetit ćeš, Azrele, da mu glas postaje glasniji. Znači da smo blizu. Onda ćemo biti od štrumfa, ukoliko to uradi. Ugoj štrumfno, Kefalo. Lovtika, ako još jednom zahrčeš, doći ću da ti... Prokleto glupovo trnje! Dođavala! Loza će biti oduzeta nam štrumfu koji bude koristio ružne reči. Jel to jasno? Izvinjavam se. Lisko hoće da nose pantalone. Ili to centrala? Hitan poziv za... Žao mi je, Gricko, loza je zauzeta. Dobro, Licko, tvoja 3 minuta su istekla. Sada ću te spojiti, Gricko. Kefalo, zar nisam ja bio na redu posle Licka? E, pa nećeš, na mene je red. Gricko, štrumfić je gladan. Veliki štrumfe, na putu sam do kuće. Gricko, jesi li hteo... Dobro, sad je dosta. Veliki štrumf kaže da sam ja glavni operator i kogod da si, sad ću da te... O ne, veliki štrumfe, šta se tu radio? Shvatam u kakvom si problemu, Kefalo. Pošto se već smrkava, hoću da isključiš teleštrumf do jutra. Laku noć, moj mali štrumfovi. Veliki štrumfe, nisam mislio. Laku noć, Kefalo. Laku noć, veliki štrumfe. Laku noć, Gliska. Laku noć, štrumfeta. Mrzim, laku noć. Prokletstvo! Ta odvratna stvorenja su otišla na spavanje, Azrele. Možda bih i ja mogao da dremnem. Komon je tu zvuk. Zvuči kao ogromna svinja ili velike štrumfe. U štrumfni, hoću da spavam. Luftika, prestani s tim neštrumfnim hrkanjem. To nisam ja, velike štrumfe. Kuku, to je medved. Velike štrumfe, jesi li budan? Da nisam, vaše kucanje i vika bi me probudili. Dobro, štrumfovi, presecite lozu. Celu lozu? Ne, samo onaj deo gde veliki medve spava i okolne izdanke. U redu, velike štrumfe. Probat ću da skuvam meso u sosu, mamice. Mama, mama. Velike štrumfe, opomoć, to je Gargamel. Ne plašite se, moji mali štrumfovi. Gargamel se i suviše boji životinja, da bi noću išao kroz šumu. Kuckalo kaže da je teleštrumf dopro do Gargamelove staćare i vi ste čuli Gargamelovo buncanje u snu. Pojedi taj štrumf ćeva, Pazrele, pre nego što... Ura! Vidite, nema više Gargamela. Veliki štrumfe, a gde su Gruber, Njuškalo i Farmer? Pa poslao sam ih da nađe onog medreda koji hrče. Gargamel! O, kuku meni, izgleda da sam ih poslao pravo u zamku. Kao da štrumfujemo cele noći. Vidiš li medveda? Skroz je prekriven izdancima. Gde mu je glava? Eno je, hej, štrufnimo te izdanke sa njegovog velikog dugačkog nosa. Velikog dugačkog nosa? Štrumf, brzo, Azrele! To je Gargamel! Prokleta loza! Eno ih, Azrele!
Nikako ne smemo da ih dovedemo do sela! Gde god da pođete, glupani mali, samo treba da pratim vaše glupave glasiće! Glupavi ste! Idemo! Sad su naši Azraele! Nema šanse da... Azraele, spusti me, glupa mačketino! Gde si? Dobro, sada su verovatno... Vidi veliki štrumfe! To je veliki štrumf! Veliki štrumfe! Ono nije bio medved već... Znam, to je bio Gargamel. Čujte ovo, korisnici teleštrumfa. Pošto niko sem Luftike nije spavao već 2 dana, veliki štrumf je svima dao slobodan dan. I pošto me sad svi pažljivo slušate, pročitat ću vam nova pravila za upotrebu teleštrumfa. Pravilo broj 1. Šta je ono? To je kraj teleštrumfa. Nije li tišina štrumfna?